razgovaram s jednim prijateljima ovih dana. Kaže da je u stvari teorija važnija od prakse, oprošteno govoreći. Ili da su teorijska pitanja imaju nekakav primat u odnosu na pitanja koja bi se ticala nečeg praktičnog, to znači etike, dakle područje morala, politike, pa i ekonomije, u nekom smislu. Zanimljivo je. Da li je to zaista tako? Nekako je 20. vek inače doneo tu prevagu teorijskog u odnosu na praktično. To je potpuno jasno iz činjenice da, recimo, od Niče na ovamo moralo bilo potpuno, tako da kažemo, osuđen na sopstvenu smrt, osim kao ime za radni režim. To je taj moral. Da se radi kako se radi, da se radi ne drugačije nego tako kako se kaže da se radi. Moral. Na to biva sveden, jel? Nemoj da iskačeš iz drugog. Moral je da budeš isti kao drugi, tako reći. Zato su drugi aspekti morala postali sasvim unakaženi. Recimo, na mnogim univerzitetima predaje se etika u biznisu. Ja ne znam da li ima dve suprotnije stvari nego što su etika i biznis, pogotovo ako bismo pod etikom podrazumevali razmatranje dobrog morala. I biznisa kao oličenja nečeg što je sasvim drugačije, potpuno suprotno. Nema veze sa tim. Pa ima veze sa isto onom verom u kojoj je verovao i Niče, koji nije verovao u veru, nego je verovao u moć. Pa vidimo da i ovi danas veruju u moć i s jednakom ili možda i sa većom nadom. E sad, kad mi pogledamo suštinu teorijskih pitanja, mi ne možemo da se ne osvrnemo na istoriju filozofije, da ne kažemo da je Kant tamo negde s kraja 18. veka otprilike pokazao da su ova praktična, znači etička, politička, moralna ta pitanja zapravo da one imaju primat. Možda Kant to nije na svaki mogući način objasnio, iako bismo rekli da nema sumnje da da, ali možda je argumentacija koju je upotrebio, možda se ona istrošila tokom vremena, te vidimo da u 20. veku prvo nemušto, a onda već potpuno otvoreno teorijske pitanja dobijaju primat nad tim praktičnim pitanjima. Zašto se to događa uopšte? Vidimo da čak tamo negde s kraja 60-70. godina veliki Michel Foucault govori o primatu teorijskog. Ali onda kad bolje razmislimo, pitamo, opet moramo da se upitamo, zbog čega? Naravno, Foucault je možda najmanje naivan mislilac od svih u 20. veku. Negde je on svestan da je taj primat teorijskog u stvari nekakav primat koji je nekako sekundaran, jel? Naime, on je okupan u ideji moći. Moć je njegov cilj. On je taj teorijsko polje je potpuno, kako da kažemo to, urunjeno u tu moć i ne može više da nezavisno podigne glavu, jer je moć jedini cilj teorijskog. Zato i vidimo nesamostalne naučnike, nesamostalne naučne programe, ubistvene naučne programe, odsustvo razlikovanja inteligencije i intelektualaca. Vidimo i da je isto kao i ranije zapravo ta inteligencija koja se danas predstavlja intelektualcima zapravo jedna gomila paračika, jel,
koja ne zna šta je to intelektualac, ali nekako im to bolje zvuči nego inteligencija. Jer, kažu, svi imaju inteligenciju. Ne, oni su intelektualci, samo zašto su završili fakultete. Kakva glupost. Intelektualci su ljudi koji se, naravno, koji su stručnjaci u svojoj oblasti, ali oni koji u svom javnom delovanju dovode u pitanje granice oblasti kojima se bave. Tako da, možemo da kažemo da u Srbiji imamo malo intelektualaca uopšte. Svi to rade zbog nekakvog, zbog nečega, jel? Što je zapravo odsustvo onog, one suštine polja teorije, jel? Te želje za znanjem, jel? Ne zato što nam je ono potrebno, nego zato što hoćemo da znamo. Znanje je često potrebno, ali bit teorijskog je tako da nešto čovjek naprosto hoće da zna. I u onome o čemu zna ne može da se vara, rekao bi Platon, jel? Dok je polje praktičnog, rekao bi Aristotel, polje onoga u čemu može da bude i drugačije. Pa sad, iako polje teorijskog, iako polje praktičkog, to je morala, politika i tako dalje, ima svrhu u samom sebi, ono još uvek, kad je u pitanju polje prakse, zapravo pokazuje da u praksi može, praksa bavimo onim što i može biti drugačije. Kako bi inače čovjek mogao biti dobar ili zao ako ne bi bio slobodan, jel, da bude dobar ili zao. Jel. Biti zao jeste sloboda, premda banalna i danas joj se kao tako i svi odivljavaju. Biti loš. Prosto ono čega se još cane stideo da je rođeno loš. Danas je to mnogima izgleda na ponos. Da, u stvari prednosti teorijskog ipak nema. Budući uranjeno u moć, to polje teorijskog postaje sasvim nesamostalno, dakle biva određeno jedino prema moći. I kada govorimo da je takav svet, kada govorimo da je takav zapadni svet, kada govorimo da su možda i ljudi u zapadnom svetu upravo takvi, čim ih pogledamo malo pobliže, onda možemo da se pitamo, a gde smo mi stigli u tome, šta mi to činimo da nam, da kažemo, u svetu potpune nepravde bude bolje, osim da budemo sebično narcisoidni ili nekakvi drugi. Prosto vreme je takvo da gubitak primata praktičkog je doveo do toga da svaka pojedinačna subjektivnost gotovo da ništa ne traži od sebe. Jel? E, a kad ništa ne traži od sebe, onda se stvari same događaju. Jel? A stvari koje nam se same spontano događaju ne moraju da budu uvek one stvari koje smo želeli, često bivaju upravo suprotno. I čak uračunavajući veličanstveno čovekovo nesvesno, one mogu da upravo najčešće budu ono suprotno, jel? Da. Tražili smo ljubav, a dobili smo uzajamnu mržnju. Tražili smo sreću, a patimo duboko. Tražili smo bogatstvo, a nalazimo se u duševnoj bedi, jel? Tako, ne tražimo ništa od sebe, nego je lakše kao što to naš narod radi, da kažemo, sve je to sudbina, neka, nismo mi ni krivi ni zašto, ili, kako kažu mnogi, Bog će nam oprostiti, jel, Bog će svima oprostiti, samo što vam se neće svideti kako će vam to učiniti, I mi smo Hrvatima oprostili, pa oni nisu mogli da izdrže, nego su krenuli u novo pranje sopstvene krivice, jer krivicu nisu okajali, jel. I kao što znamo, ako se pokajemo za nešto, onda to više ne činimo. Očito je da se Hrvati nisu pokajali. Očito je da se i mi vrlo često nismo pokajali u dubinama svoje sopstvene ličnosti i neiskrenosti prema samima sebi, za koju ne možemo nikoga osim sebe da optužimo. Jel te, uvek radimo i uvek dobijamo iste rezultate, to je vraćaju nam se nekakvi krugovi, nekakvi novi počeci koji su oni isti počeci za koje smo mislili da smo ih ostavili
da smo ih ostavili za sebe, Zato što ne tražimo ništa od sebe, zato što kažemo ne, nećemo, matori smo ili smo mladi, pa ne znamo, jel? Ako smo mladi, mi ne znamo, ako smo matori, nama je kasno. I mnogima je već od uvek bilo kasno, nikada ništa za sebe nisu učinili. Stoga im se dešavale svake relativizacije, ne samo moralna, nego i čulna, možemo da kažemo. To da čovjek više ne veruje svojim očima, jel? Da li još uvek neko ne veruje svojim očima? Uglavnom ne veruju svojim očima, ja bih rekao. Ako im nešto i govori o tome da pred njima stoji biser, oni će njegovu bisernost primetiti, njegovu dragocenost za sebe sami primetiti tek kad ga ne bude bilo, ali zato će pomisliti da evo baš neki novi uspesi zbog kojih odbacujemo moralnu težinu bisera, jel? Dovode do svih ovih relativnosti. Sećam se tako u svoj moralnoj, da kažemo, posuvraćenosti negde 2003. 2004. godine. Delovalo je kao da neko može da postavi granicu na Savi i Dunavu ili gde mu se prohte, jel? Otinamo je nam delove zemlje i izgledalo je kao da mogu da nam otmu bilo šta, bilo kad i bilo koji deo, jel? Dakle, možda da nam iščupaju srce iz nedara, jel? Kao što su nam iščupali Kosovo, ili bar to još uvek pokušavaju da učine, mada ne bih rekao da će im to poći za rukom. Nikada to Kosovo neće doneti nikome sreću koga bude uzeo osim nama, jer ono je jedino naše, jer kako god daje, ono je naše, kao što je i naša Makedonija, koja se već odavno pravi da nije naša, jer kao što je naša i Žumberačka gora, koja već odavno nije naša. Ali po divnim tokom svetskih stvari, sve stvari su moguće. One koje je mislio i gnušao se nad preseljivanjima stanovništava u neko vreme, kako su Srbi dospeli recimo u Lugansku oblast, jel, on treba da zna da Srbi nisu tamo otišli zato što su prosto želeli da se prošetaju negde i nisu imali treća posla, nego od muke života u Vojnoj Krajini, zato su otišli. Pa što to ne bi bilo moguće danas kad vidimo da je moguće? Ako je Srba 250.000 otišlo iz Krajine, pre toga još nešto ovim drugim ubeđivačkim metodama, onda možemo da kažemo da je to, zašto ne je moguće i danas? I vidimo da je moguće. Trebalo je hrvatski scenariju da bude u Ukrajini, odnosno u ovom delu Donbasu, koji je sada Rusija. Bukvalno se govori sada svuda da je trebao da bude hrvatski scenariju tamo. I onda neko kaže kako je to možda teorija zavere, pošto valjda i teorija zavere i sam hrvatski scenariju koji se realno dogodio 95. godine. Trebalo je Hrvati kazniti 45. Tad se ne bi dogodila ni 90. ni 95. Ali šta je trebalo, Bože moj, to je sada od manjeg značaja, mnogo je važnije šta još može da bude. A u budućnosti onaj ko ne proba mnogo i ne zna, i nikome nije dato da baš budućnost spoznaje. Ovi ljudi koje mi krstimo političarima su neki čudni likovi koji više imaju osjećaj za ostvarivanje prevara, da kažemo, ostvarivanje nekakvih, možda ne samo prevara, možda zaista nekakvih odnosa i njihovih promena, ali najčešće nemaju jasnu viziju o tome. Zato se ne bave mnogo teorijom.
Ja obično završim neki fakultet da bi imali neku diplomu. Da ne kažem da su bez škole, tako nešto. I onda kažu da naravno ova teorija uopšte nije bitna, da je bitna samo praksa, u praksi se ispostavio da je bitna samo teorija. Jel? Pa sad kad pogledamo praksu i kako nam dele zemlju i hoće da je rasparčavaju ne samo fizički, nego i nas međusobno, ovaj, na sve moguće načine, da tradicionalno više ne znamo gde smo i s kim smo i zašto smo. Vidimo da to pokušavaju uvek i svuda u svetu, da su to uvek radili i da kada ako ih pustimo da će to uvek i raditi, ovaj, osim prisvajanja. Jel? Tako da teško tu čud vuk ovaj menja. Jel? Međutim, ako neće onda je promeni, možemo mi da mu je promenimo. To, makar i maštali o tome, recimo, ja bih mogao da maštam o tome kako izgleda podeliti Nemačku. Čo ovako, ovaj, mislim da bi u Izrael trebalo preseliti celu Bavarsku, a ceo Izrael dovesti u Bavarsku. To bi bila pravedna, ovaj, kako se zove, kazna za Nemačku i pravo mesto Izraela u svetu, koje očigledno tamo gde se sada nalazi ne pripada, oće ljudi da ga bace u vodu, koliko god da su oni odvratni i oholi prema svim drugima i zajedno s Amerikancima, naprosto ne ide i zemlja je loša. U Bavarskoj to nije tako loša. Tamo čak i Dunav izvire. Tako da bi Bavarska mogla da bude Izrael, a onda recimo možemo, kako gde, možda Izrael treba da bude neka druga pokrajina, neki Baden-Württemberg, ovaj, i tako dalje. Mogla bi Nemačka, Pruska bi trebala da se odvoji, Pruska je inače bila pre i više zemlja nego sve ove ostale kneževinice koje su radile isto što je radila i Evropska unija tokom svoje istorije, to je svađale druge i same, i sad da bi ih same krala, jel? A u trenucima dokonosti međusobno ratovala, jel? Ameriku bih još bolje mogao da podelim, ovaj. Recimo, Kanada bi mogla da bude područje, dakle, u prvih 200 kilometara geografske širine Kanade mogla bi da bude mesto iskupljenja bele rase. Ovaj, i tu bi trebalo da žive, ovaj, možda nešto severnije, u stvari, ne, to treba vratiti Indijancima kao i čitav kontinent, ali bi mogao da bude, na primer, jel, Yukon bi mogao, i severnije, jel, da bude mesto iskupljivanja, ovaj, bele rase, koja, gledajući gospodu koja su sišla iz Skandinavije uopšte u ono što bismo nazvali Evropom, ovaj, mogli bismo da ih vratimo, jel, pa malo udeno. Da. I ovo je naravno neozbiljna fantazija koja postoji samo zato što su otprilike tako neozbiljne fantazije. Ovi tamo doista boje, jel? Kad god misle o nama, oni misle na taj način, ovaj, da je tu, ovaj, da bismo im tako nešto radili, i trebalo bi im raditi, i imaju razloga da se brinu, ovaj, i da zato žele da nas ubijaju, ovaj, po svaku cenu, jer znaju, ovaj, šta ćemo da im radimo. Ne samo mi, ovaj, nego ima tu brojnih onih kojima su oni još krivlji nego nama, koji su potpuno zaustavili, jel? Pa ih onda optužili da su necivilizovani, a da se zapravo njihova kultura u tom trenutku razlikovala otprilike u posjedovanju barota, odnosno izuma puške, jel? Topa. Nešto tako, ovaj, dakle. Tako da ni ovaj, tako da ovaj multipolarni svet o kome pričaju ne može da nastane dok ne budemo bili moralno bolji. Da bi se dogodila neka promena, uvek se mora odgovarati strožijim moralom od morala koji je vladao, ovaj, prethodnom. Tako je bilo u Francuskoj buržovskoj revoluciji, tako je bilo i u bolševičkoj revoluciji, tako je bilo u mnogim promenama sličnog tipa, da su na Kubi, recimo, ovaj, takođe. Tako ćemo mi morati, dakle, globalno da odgovorimo strožim moralom o odnosu
na dakle zapadni konglomerat i nažalost morat ćemo da ga razorimo i oni su više izgubili mogućnost povratka. Oni znaju da nemaju toliko da vrate svima šta su uzeli i da mnogi, da mnogi od nas kojima su uzeli, ne kažem za sebe, ali zaista sigurno mnogi ne bi izdržali pravoslavni moralni stav u tome da se ne zatire i ne uzvraća na sve, ali ne verujem da će to da im se dogodi, pogotovo i ne zato što možda neki nisu došli ili neki drugi naši srodni narodi, ali ne mislim po poreklu, nego po istorijskom položaju, što se nisu razvili, ne znam šta, nego prosto zato što se upravo ta kolonizatorska metropola, ona je postala nepromenjiva, kristalna sasvim, tako da ne može da stane, ona jedan poraz i ona je gotova. Zato vidimo da neki predviđaju i kraj NATO paktu, ali bilo kako bilo, bilo bi lepo deliti tu Ameriku. Neko se usudio od njih da pomišlja, da se igraju, da dele Rusiju, ovde dele Srbiju, hoće da nas iskidaju, iscepkaju i ovako malene i postradale od svoje istorije, jel? Ah, kako bi ih delio. Bilo bi to stvarno ovako pravedno, morali bi puno da rade, imaju još toliko moralnog duga prema čovečanstvu da bi zaista imali šta da vrate. Možda bi smo im skratili period, ali bi svakako Vuk promenio čud, i više ne bi bio Vuk, nego bi bila, kako da kažemo, severna ptica kukavica, ili tako nešto. U svakom slučaju, mutna vremena su u stvari divna za one sve ljudske stvari. Rat je dobar jer tada ljudima pada uobraženost, postajemo prijatelji, počnemo da se volimo, izazivamo neka prava osjećanja. Šteta što u takvim trenucima doživljamo takve promene, a ne možemo to da uradimo sa sobom dok takva jedna nevolja užasna ne dođe. Tako.